Počinju vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić primio je povodom Dana državnosti čestitke brojnih svetskih zvaničnika. U čestitki Josefa Bajdena se između ostalog kaže da SAD ostaje posvećen pomaganju Srbiji u jačanju njenih demokratskih institucija. Uveren sam da ćemo i dalje svestrano jačati rusko-srpsko strateško partnerstvo, razvijati konstruktivnu saradnju u različitim oblastima, poručio je Vladimir Putin. Pridajem veliki značaj odnosima Srbije i Kine, istakao je Xi Jinping u čestitki. Emmanuel Macron je poželeo da Francuska i Srbija nastave da jačaju svoje odnose, posebno kroz ekonomske projekte, uključujući i Expo. Biće mi drago da u narednom periodu odgovorim na poziv i posetim Beograd, poručio je Recep Tayyip Erdogan. Istoričar Stanislav Sretenović ocenio je da Dan državnosti, odnosno Sretenje, povezuje ključne momente srpske istorije koji simbolišu borbu za slobodu, ustavnost, državnost, kao i za tekovine evropske civilizacije. Ove godine, 15. februara, slavimo 220. godišnjicu od izbijanja prvog srpskog ustanka 1804. godine, ali u isto vreme slavimo i 189. godišnjicu od usvajanja prvog srpskog ustava 1835. godine. To su dva ključna momenta srpske istorije, jer simbolišu borbu za slobodu posle viševekovnog ropstva pod Osmanskim carstvom, a u isto vreme simbolišu i borbu za državnost, za ustavnost i za neke tekovine koje su bile ugrađene u evropsku civilizaciju, rekao je Sretenović za Tanjug povodom Dana državnosti, koji se sutra obeležava. Prema odredbama Zakona o državnim i drugim praznicima u Republici Srbiji, 15. i 16. februar su neradni dani zbog državnog praznika Sretenje. U Staroj i Novoj Pazovi sa apotekama dežuraće služba opšte medicine u istom radnom vremenu od 8 do 14 časova. U Starim Banovcima dežura služba opšte medicine takođe od 8 do 14 časova, kao i pedijatrija u Staroj Pazovi. Služba hitne pomoći dežura 24 časa, dijaliza po ustaljenom rasporedu. Škole i vrtići također neće raditi 15. i 16. februara, kao ni Narodna biblioteka Dositej Obradović. Iz javno-komunalnog preduzeća Čistoća Stara Pazova obaveštavaju da se 15. i 16. februara smeće neće iznositi po domaćinstvima u Novoj Pazovi, izuzev velikih i podzemnih kontejnera na javnim mestima. Pijaca će u četvrtak u Staroj Pazovi raditi redovno. Sahrane se neće u četvrtak obavljati, dok će se u petak obavljati. U četvrtak i petak nema naplate parkinga. Komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija neće raditi 15. i 16. februara. Ni ekspoziture banaka neće raditi sa klijentima u četvrtak i petak. Saobraćajno preduzeće Lasta će putnike za državni praznik prevoziti po nedeljnom redu vožnje. Prodavnice i marketi radit će uglavnom po uobičajenom radnom vremenu. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Petar Petković saopštio je da je na administrativnom prelazu Jarinje zabranjen prolazak još jedne pošiljke dinara namenjenih za isplatu plata, penzije i socijalnih davanja za Srbe i druge nealbanske stanovnike sa Kosova i Metohije. Guvernerka Jorgovanka Tabaković rekla je da je ljudima iz kompanije Henderson prećeno hapšenjem ako se ne udalje sa prelaza. Podsećamo da je jedna pošiljka dinara već bila blokirana 7. februara na prelazu Jarinje i to kao i ovoga puta bez ikakvog zvaničnog objašnjenja. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Sremskoj Mitrovici prilikom kontrole saobraćaja otkrili su šestoricu vozača koji su učinili saobraćajne prekršaje nasilnička vožnja, vožnja pod uticajem narkotika, vožnja bez vozačke dozvole i vožnja pre sticanja prava na upravljanje vozilom. Patrola u Staroj Pazovi otkrila je 37-godišnjeg vozača Volkswagena pod uticajem amfetamina i 41-godišnjaka koji je vozio BMW pozitivan na kokain i bez vozačke dozvole, prethodno oduzete zbog kaznenih poena. Apelujemo na sve učesnike u saobraćaju, a posebno na vozače, da dosledno poštuju sve saobraćajne propise radi svoje i bezbednosti drugih učesnika u saobraćaju.
zbog mogućnosti nastanka požara na otvorenom prostoru, odeljenja za vanredne situacije u Sremskoj Mitrovici apeluju na građane da ne spaljuju travu i nisko rastinje, jer na taj način ugrožavaju svoju i bezbednost drugih ljudi. Na području Srema u poslednje dve nedelje bilo je 42 požara, od kojih je 27 na otvorenom prostoru. Eventualni požari mogu pričiniti veliku materijalnu štetu i na objektima u blizini požara, a prema proceni odeljenja za vanredne situacije 2023. godine je pričinjena šteta bila oko 4 puta veća u odnosu na 2022. godinu, tačnije u pretprošloj oko 52 miliona dinara, a u prošloj čak 218 miliona dinara. Odeljenje za vanredne situacije će u narednom periodu zajedno sa policijom kontrolisati sprovođenje mera zaštite od požara na otvorenom prostoru i protiv osoba koje ne poštuju zabranu spaljivanja otpada i biljnih ostataka podnositi prekršajne prijave. Za kršenje ovih odredbi zaprećena kazna je od 300.000 do 1.000.000 dinara za pravna lica i 10.000 dinara za fizička lica. Do sljedećeg petka litar dizela će koštati 205 dinara, a benzina 184 dinara. Promjena je usledila dva dana ranije zbog praznika. Benzin je poskupeo za 3 dinara, a evrodizel također za 3 dinara. Nove cene goriva važit će do 23. februara u 15 časova. Javno-komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija obaveštavaju građane da će od ponedeljka 19. februara početi prolećno ispiranje vodovodne mreže. Ispiranje će se vršiti svakog radnog dana u toku nedelje po mestima kako bi se do kraja nedelje isprala kompletna mreža u Podunavlju. U toku ispiranja moguća je pojava mutne vode. Zbog toga se mole korisnici da ne uključuju svoje uređaje koji koriste vodu u radu, dakle mašine za sudove, mašine za veš, dok se ispira ne završi i voda ne izbistri. Srpski teniser Dušan Lajović plasirao se u osminu finala ATP turnira u Buenos Airesu, pošto je noćas u prvom kolu pobedio Francuza Artura Filsa sa 6-3, 6-4. Meč je trajao 90 minuta. Fils je 36. tenisar sveta, dok je Lajović 58. na ATP listi. Ovo je bio drugi međusobni duel srpskog i francuskog tenisera, prvi trijumf Lajovića. ATP turnir u Buenos Airesu igra se za nagradni fond od 642.615 dolara. Vreme sutra pretežno sunčano uz malu ili ponegde umerenu oblačnost. Vetar slab i umeren severozapadni, uveče u skretanju na jugoistočni. Najniža temperatura od -1 do 3, a najviše od 9 do 14 stepeni. Pratili ste vesti. Hvala vam na pažnji.